Dobar dan. Ovde Taichi Yagami. Je li tu Koširo? Pogrešan broj, rođaci. Alo, dobar dan, ili Sora Koši mi dobro manijaci. Ali što ti jebe me? Ono ne je normalno! Žika Pavlović. Halo? Dobar dan, mogu li da govorim sa Ematom? Halo? Morim? Halo? Ajde bre, konjino matora, zar te nije sramota? Poštovano veče, dobri gledaci, dobrodošli u moj novi video. Danas je jedan drugačiji video, iskreno iznenađen. U redu je, brate, u redu je. I sam znaš da nikad se ne bi izviniti. I sam znaš da sve što sam rekao sve je moje. Ljudi, i sam znaš da se nikad neću izviniti, i sam znaš čije su fore, i sam znaš. Reši, čaj se! Sad je na vas red, Digimoni! Radojko, pušte to sranje! WTF, neka smo bili BFF, ajde pali MRŠ, koji si te brak KRŠ? Koširo! Pokušavam da ovladam svemirom, nije lako, ne smetaj mi! Epa klinci, uz ovo je čikaniki Haro. Ja sam. He bilo. To što čovjek po ambulantu i pita doktora, jesam ja bolestan, a ovaj kaže, tek da vidim. Već je uništen. Vidim, razumem. Ova tuča je zajebala bilo koji hood fight compilation koji postoji, znači ovo je okrutnije od bilo kojeg makljanja čamuga, znači ovo je najokrutnija. Dosta s jebenim mjuziklom! Da ja ne bi malo promenio žanr u pornić! Ja! Na to li ja? Špricer! Bolest! Wow, low budget! Pa nije ti ovo Slovenija! Idemo! Atakaj toko mo, oba-san mo suki. Shizuku-chan ga iru kara, Shizuku-chan chi ga suki. Koširo! Brže! Ja sam jedva čekao da neko napravi diss track na mene. Da neko mene, da mali retar koji ne ume da sastavi prosto proširanu rečenicu, da mene maltretira. Wow, šajmi se. Što to nameravaš? Ma rekao sam ti da ne vredi. Oko sam jedan. I želite pregled, i želite sabove? A la, šećera.
Janko. Janko. Uvijek! Se sasvim malo promeniš, još uvek nećeš moći da me pobediš. Jelo sam u matere. Šta? Pođi malo tijela. Kako se usuđuješ? Pa smrviću te! Iga... Njarja! Ja sam velika zvezda, zašto da ovdje skončam? I sam znaš! I sam znaš! Neke četpoje! Dobro, čuvajte se! I ti? Druži se, pa mi se ovdje sušimo dok se ovi pozdravljaju jedno 10 minuta Kenjaju gluposti. E, nećeš ga, majci! Šta radiš to, manijače? Pa ovo sam upisao, čoveč. Šta bre? Ma koja je bre publika bre? Ova publika bre nema pojma. Šta je bilo miševi bre?